Čekaj, a poslije da se čuje nešto, slušam Janka već. Toliko mu cijela sija da mi kao blic pravi gore već. Bravo, Dudićo! Nam je rođendan, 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 živeo, živeo, srećan nam bio, živeo, živeo, i srećan nam bio. Ja ti toček, ja ti toček. Bravo! Bravo! Čuo sam jedno pedalo za tebe, vat? Ma i keksi žele bombonu unutra, ima svašta. Moraju malo i sveće. Zeku, ima konja. Ovo i nije dobro. Pravila sam ovu fondu smeći za figurno. Ajde, meni su pozinne od početka. Hačkali su na vode na ovo. Ajde, čekaj. Meni su pozinne od početka. Opet da čuvati, a? Ne, prvo Anđeli pa ne. Prvo vas. Možda spivati možda strasno. Sentirate majkino Meni dete. samo da bude prva. Majolisku konju. Meni samo da... Ko je ovaj konj? Ajde, vi radimo deku. To je majolisku konju. Ajde, Ani. Pisprsne to koji ovakve. Treba da tako mogu prsti da broje koliko ima godina. Da. Ne diraj, Jana. Ajde, malo. Vidjet će se to. Daj ga le, Petar. Prvo vas bi. Malo. Čekaj, Malo za nas.